Molim. Dobar dan. Dobro večer. Ja zovem iz suda. Ovde je istražni sudija Petrović. Vidite ovako, u našoj istragi vaš broj je pronađen u telefonu osumnječenog. Molim vas, lepo se predstavite. Ima osumnječenog, ne mogu da vam kažem. Molim? To ni bilo kakve detalje vezane za istražni postupak. Ma daj, molim vas. Ko je? Vaša dužnost je da dođete i date izjavu. Slušajte, vi za sada niste osumnjičeni, ali obzirom da se radi o pljački u kojoj je umešano više lica, dužnost je da date izjavu. Ukoliko se ne budete odazvali pozivu, bit ćemo prinuđeni da vas privedemo. Pošaljite poziv. Uostalom, ako vam treba zvanični poziv, poslaćemo vam ga na kućnu adresu. Da, bilo bi poželjno. Gospodine, ja stvarno ne znam o čemu se radi, ja sam sad u nekoj velikoj gužvi. Jel možemo mi sutra da razgovaramo, jel ovo vaš broj? Ima osumnjičenog, ne mogu da vam kažem. Kao ni bilo kakve detalje vezane za istražni postupak. Pa čekaj, kome ja treba da se obratim, ne razumem. Vaša dužnost je da dođete... S kim ja razgovaram, ja se izvinjavam, s kim ja razgovaram? Ja zovem iz suda, ovde je istražni sudija Petrović. Slušajte, vi za sada niste osumnjičeni, ali obzirom da se radi o pljački u kojoj je umešano više lica, dužnost je da date izjavu. Dobro. Ukoliko se ne budete odazvali pozivu, bit ćemo prinuđeni da vas privedemo. Ne razumijem, a kad treba da dođem? Uostalom, ako vam treba zvanični poziv, poslaćemo vam ga na kućnu adresu. Pošaljite. Doviđenja. Prijatno. Dužnosti da dođete, nemam pojma, vi niste osumnjičeni, ali dužnosti da date izjavu. Kako je izjavu? Nekome da je robe, nekome da se opšali. Razbit ću te, jebat ću te. A meni se namestite. Ona je kriva.